A jedna od naših tema jutros veoma važna je higijena u doba korone. Ovdje se nam u studiju trebala biti i naša gošća, doktorka Snežana Labović-Barektarović, ali sreća pa tehnika čini svoje. S obzirom da je gošća iz Bara, naravno zbog novih mjera nije mogla doći, ali ćemo ju uključiti putem video poziva. Dobro jutro, specijalista higijene i uži specijalista dijetoterapije Snežana Barektarović-Labović. Doktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, na ovaj način da pokušamo da damo korisne savjete našim gledaocima, građanima Crne Gore, na šta u ovom trenutku, kad je riječ o higijeni, mi moramo naročito da obratimo pažnju? Higijena je nešto što je ovih dana prioritet, pre svega lična higijena, higijena prostora u kojem se boravi, bez obzira da li je životni ili radni prostor. I ono što je, mislim da sam i kod vas u programu, ne znam koliko već puta izgovorila, higijena ruku, pravilno pranje ruku, dakle najjeftinija, a najefikasnija preventivna mera. To je nešto što je ovih dana strašno važno, smo videli da su ruke u stvari posrednik u prenošenju infekcije koja nas je zadesila, tako da akcenat na higijeni ruku, ali i na higijeni prostora u kojem se boravi. Šta, doktorka, da radimo sa kesama u kojima unosimo namirnice u kuću? Ja imam neki zvuk koji me ometa, jako vas loše čujem. Evo da zamolim režiju, možda je nešto do njih da probaju. Da vidimo. Ovog trenutka je u redu. E, sad je dobro. A ne, ipak nije. Ipak nije. Da li čujete sad moje pitanje? Pa, čujem, ali čujem još gomilu nekih čudnih zvukova, ali ajde pokušat ću da probamo. Šta je sa kesama u kojima nosimo namirnice? Sa kesama u kojima nosimo namirnice? Šta tu treba da obratimo pažnju? Slušajte, prvo, šta je jako važno? Prvo je jako važno da niko ko ima simptome koje su sad već definisani, a mogu da budu, da ukazuju na infekciju koronavirusom, ne treba da ide u nabavku. Znači, to je pod broj 1. Znači, da ostavimo te prostore bez kontaminacije. Drugo, kada se u nabavku krene, mora se držati dovoljna fizičko rastojanje, znači 2 metra, i to je nešto što molim sve trgovine da naprave mogućnost da obezbede na taj način ulazak u prodavnice, dakle da ne ulazi više osoba u prostor gde se nalaze namirnice. Ono što bi inače trebali da znamo i da ne radimo, to je da pipkamo sve namirnice pre nego što ih kupimo. Prosto je, eto, i to je jedan od načina da se zaštitimo. A kada izvršimo nabavku, onda prosto treba da... Ono što je preporuka jeste da ne nosimo plastične kese, već da nosimo, dakle, platnene torbe, i možda je to i jedna od prednosti u ovom trenutku, jer sa njima možemo lakše upravljati, možemo ih oprati, možemo ih dezinfikovati. A kada donesemo namirnice kući, spustiti ih na jedno mesto, odrediti te svrhe, oprati ruke, izvaditi namirnice, ponovo oprati ruke, skladištiti namirnice. Jer znate, ništa mi ne kupujemo da odmah ide u naša usta pre bilo kakve obrade, ili deambalažiranje, ili pranje, ili tako. Tako da u ovom trenutku ne treba od toga praviti nikakve drame, niti treba ispirati bilo čime od hemijskih sredstava hranu, nego samo voditi uobičajenu higijenu sa većim i učestalim pranje ruku između pojedinih faza od nabavke do skladištenja hrane u kući. Pomažu li, doktorka, sirće i rakija? Pomažu li sirće i rakija? Zavisi za šta. Ako mislite da li su efikasni u eliminaciji koronavirusa, ne. Ono što ovog trenutka znamo tačno, to je da je virus osetljiv na rastvor alkohola, i to najmanje 60% rastvor alkohola, i na hlorne preparate. Ali ja zaista pozivam sve ljude
da vrlo oprezno rukuju, vidim da su gomila preporuka, te Domestos, te Varikina, prvo i osnovno, što svi treba da znamo, da sve preporuke koje stoje na sajtovima Instituta za javno zdravlje, na sajtovima Ministarstva zdravlja, preporuke za dezinfekciju se odnose na prostore u kojima borave suspektni ili oboleli. Znači, ukoliko nismo eksponirani, ukoliko nismo bili u kontaktu sa virusom, dakle, ukoliko ne izlazimo iz kuće, a to je jedini način da ne budemo eksponirani, ne treba nam do te mere dezinfekcija. Uobičajeno održavanje higijene, uobičajeno čišćenje, dakle, ona dezinfekcija koju inače sprovodimo u kući sredstvima koje inače imamo. Dakle, vrlo mi je važno da to gledaoci shvate. Druga je situacija kada imamo obolelog. Tada su već sve te preporuke koje su zvanične se odnose na te postupke. Dakle, dezinfekciju prostora u kojima se nalazi oboleli, u kućnim uslovima, dakle, druga je stvar za bolničke sredine. Znači, tu već vodimo računa. A naravno, ono što je nešto što se podrazumeva da kada je neko bolestan je u stalnom kontaktu sa zdravstvenim ustanovama. Svi naši domovi zdravlja imaju higijensko-epidemiološke službe, imamo ekipe Instituta za javno zdravlje i svi smo mi na raspolaganju da tada precizno definišemo od čega napraviti i kako postupiti sa nekim dezinfekcionim sredstvom. To je mnogo manje škodljivo nego čini mi se da se u ovom trenutku preteruje. Vidim da većina lokalnih uprava se odlučila i da hloriše ulice, što struka ne podržava, molim vas. Znači, trebamo voditi račun. Evo imamo sad situaciju u Tuzima. Ne možemo se mi na isti način ponašati sada u Tuzima ili recimo u Baru, gde je drugačija situacija. Razumete? Znači, postoje preporuke koje se odnose na date situacije. Ne trebamo odmah ići maksimalističkim pristupom. Znači, polako i kako bude situacija nalagala. Spremni smo, naoružani smo znanjem, imamo i dovoljno dezinfekcionih sredstava, znači sve to može da se reši, ali ne treba ići unapred nego polako. Dobro. I evo da vas pitam još jedno pitanje. Pranje ruku se naravno savjetuje i mnogo pričamo o tome, ali šta kad mi operemo ruke pa uzmemo telefon? Kako da očistimo mobilne telefone jer svih koristimo? Evo ja mislim moram, prosto stalno je tu pored mene ili mi je u ruci. A znate šta, to je ono što sam kazala na početku. Znači, održavati ličnu higijenu i higijenu prostora. Znači, eto, nešto što je, kažem, efikasno za dezinfekciju ruku jeste alkoholni rastvor, ali moramo misliti, znate, i na vreme koje će biti nakon prolaska ove pandemije. Dakle, moramo čuvati kožu, ne možemo ruke dezinfikovati 90% alkoholnim rastvorom. Dakle, za kožu ruku je 60%. Ako pričamo o telefonu, o štekerima, o tastaturama, o predmetima, znači koje redovno dodirujemo, koje često dodirujemo, tu već rastvor alkohola treba da bude u koncentraciju 70%. Znači, to su te neke stvari gde se mi s njim stavljamo na raspolaganje građanima, svi su telefoni dostupni da odgovorimo na konkretna pitanja. Pitate me šta sada, ako održavate redovnu higijenu ruku, onda je malo verovatnoće da ćete kontaminirati svoj telefon i sve oko sebe, razumete? Da, da. Znači, u redu je da se povremeno tokom dana očisti, ali nema potrebe za preterivanjem, naglašavam pogotovo za prostore gde inače boravimo i gde smo izolovani, gde nismo eksponirani. Prosto se kao higijenolog bojim da sada u želji da što više odradimo nekih preventivnih aktivnosti ne preteramo. Moramo misliti na svoje okruženje i zaštitu svoje životne sredine i nakon pandemije, jer posebno mislim na hlorne preparate. Hlor je, znate, bojni otrov, on je sjajno dezinfekciono sredstvo, koristi se u dezinfekciji vode. Ajmo malo zdravorazumski da razmišljamo. Znači, mi našu vodu za piće hlorišemo, u njoj ima hlora. Znači, to su bezbedne koncentracije hlora. Ulice treba prati vodom. Nismo mi Kina, mi smo Crna Gora. Kod nas živi 40 ljudi na jednom kvadratnom kilometru. U Kini imate 1200 ljudi na jednom kvadratnom kilometru. Ne možemo mi primjenjivati iste procedure, niti da mi je nužda dati. Znači, moramo samo upotrebiti znanje, struku, razgovarati, razmenjivati
iskustva i znanje i tako doći do nekih krajnjih cilja. Naravno, naše stanovnike upoznavati sa svim procedurama koje treba u svom okruženju da provodi. Doktorka, mnogo vam hvala. Hvala vam mnogo na ovim savjetima. Pričat ćemo i narednih dana. Prijatno.